I dobrodošli u novu epizodu Minecraft preživljavanja. Kao što sam rekao, u ovoj epizodi ćemo da majnamo. Imam da šta kamena da vidimo. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Treba će nam za stikove. Tako. Imamo sad i krampova. Pa da počnemo, još mi fale baklje. I slučajno da na to zaboravim. 1, 2, 3, 4. Evo više ćemo. 1, 2, 3, 9. Ovi možemo koliko smo dobili baklji. Da vidimo. 39. Dobro je. Daj tu. I tako. Tako. Ajde da kada nađem pećinu, vidimo se. I evo je jedna pećina. Evo ga irona. Što je ekstra. Koliko smo našli već irona? 6. Dobro je za sad. I kraj pećine. Čime ćemo se sad popiti, da moramo kopat. Pošto nemamo blokova mnogo. Treba mi sad lopata. Evo je. Tako, ima više pećina. Slava pećina ima oko moje kuće. Što nije ni malo dobro. Pošto nemam če da majnam. Ajmo mi napraviti rudnik. Svoj. Kraj kuće jedno. Idemo. Oj. Je li ono iron? Vidite ljudi iron. Čekaj da ga prokopamo. Teško ga prokopat. Opet. Vidite gdje je iron. Ne mogu da vjerujem. Još tu ima. Vidi kako se slabije kopa kad si pod vodom. Koliko imamo iron? 12. Dobro je za sad. Idemo. Pa ja sam rekao napraviti rudnik, a ja mene. Ajmo tu ovako napraviti rudnik. Tako. Kasnije ćemo uljepšati rudnik, ali sad nemamo vremena. Tako. Idemo. Našli smo iron. Tako, fino. Daj Bože da ću imat za iron. Za oklop. Čuj mene za iron. Otkud zemlja?
nam rudnik. Gravel smo našli. Predobro znači, predobro. Gravel smo našli, jej. Ajde, ja stopirat epizodu. I evo nakon nekih pola sata kopanja nisam našao puno ruda, ostavio sam i za sebe nešto malo irona i uglja, sad ćemo to da prekopamo, ali nećemo imati krampa. Ajde mi da ugalj prekopamo, pa ćemo onda metal. Izvinite ako se nešto čuje. Izvinite ako se nešto čulo, to je autobus prošao. Samo malo. I evo, pukao mi je kramp. Idem da napravim još jedan. Noć na polju, pa da neću srest nikojeg moba. Evo nam odnova kućica. Op. Pič. Tako, idemo usput prespavat. Imat ćemo dovoljno irona za cijelo odijelo. Ali neću praviti cijelo, trebaju mi za alate. Nek sam prokopao ovaj ugalj, baš mi treba sad. Tako, idem da ostavim ovaj ugalj. I još neke stvari. Što sam htio? Pikeks, ja. I idemo prekopat iron. Evo naš rudnik. Tu je neđe nam je iron. Tu neđet. Kao ne baklje. Jest. Ima i od irona dosta. 6, 7. Ja mislim da ovo najveći dio koji može biti irona. 7 irona naći. Napravit ćemo sam pikeks od irona i to je to. Idemo. I to je to sve bilo za epizodu, vidimo se sljedeće epizode.